nemamo baš najsrećniju facu u ovom trenutku, ni igrači, ni svi mi, međutim mislim da treba da budemo jako srećni i ponosni zbog ovoga što smo uradili. Mislim da je jedan ozbiljan rezultat o srebru sa svetskog prvenstva i idemo kući ponosni i srećni i jedva čekamo da budemo u zagrlju naših familija, prijatelja, da sa njima proslavimo, da se malo opustimo, jer ovo je stvarno bilo jako naporno za sve. Sjajno što smo se okitili srebrom i čestitao bih sa igračem na ovom velikom uspehu za nas. Nije baš najbolje bilo u finalu, izgubili su malo sramotno, ali dobro, bitno je da smo mi ostvarili naš uspeh i da smo sagradili tim za budućnost. Nije veliki uspeh, nego ogroman. Kažem, krivo mi je samo što nismo pružili malo veći otpor u finalu. Mislim, stekao sam utisak da smo mogli ipak da ih namučimo malo više, ali bez obzira, vidite, svi su presrećni i moram da ponovim da je ovo stvarno ogroman uspeh.